iskreno je otvorila dušu. Kako Nikola Orozović nije odgovarao Saški Kara na pitanje u večerašnjoj igri istine, ona je postavila pitanje da Lili, a pevačica je želela da zna šta Dragojevićeva misli o Marku Janjuševiću Janjušu. Janjuša sam imala prilike da upoznam u emisiji pre ulaska, to smo izgledali napolju, pozdravili smo se po ulasku najnormalnije. Kada sam ga upoznala, stekla sam loše mišljenje o njemu. Posle vremenom shvatila sam njegov smisao za humor i njegovu igru u realitiju. Janjuš je osoba sa kojom nisam imala konflikt. Kad su njegovi prijatelji u sukobima, on se ne petlja, to mi se jako dopada. Ušao je ovdje da bude pozitivan, konstantno mi spominju Anu. Ana mi je rekla da su oni imali druženje, ništa mi nije navodila šta ovdje ljudi pričaju. Volela bih Dani David uđe ovdje da se sve iznese na čestinu. Za mene je jako kvalitetna osoba, ima neke poteze koje me podsjećaju na Mike Đuričića, rekla je Dalila. Ja ni jednu ružnu reč o Ani nisam rekao, ja ovdje nikome nikoga nisam spomenuo. Ja se šalim na svoj račun, hvala ti za ovo što si rekao, rekao je Janjuš.